Ana Đokić rođena u Beogradu, a u Zagrebu živi već 30 godina. O tome da umetnost ne poznaje granice i njenoj najnovijoj knjizi Staško, ne Staško u narednim minutima. Zdravo Ana, zadovoljstvo mi je što si izdvojila vreme da budeš deo festivala Dani digitalne knjige. Kako si ovog jutra? Odlično sam, bez obzira što je opet došla jesen u Beograd, ali dobro sam. Kada sam se informisala malo više o tvom književnom opusu, dakle to je, mogu slobodno reći, krenulo negde od dečijih knjiga, a zatim si imala tri romana koje se mogu svrstati u neke drame ili ljubavne romane, pa ćemo se vratiti na najnoviju knjigu koja je izašla u februaru, koja je opet za decu. Dakle, reci mi, kako je tekao negde tvoj književni put i stvaralaštvo? Pa zapravo je sve to išlo paralelno. Ja sam krenula sa pozorišnim dramama, sa radiodramama, sa dramatizacijama, tako da sam ja baš onako, imam taj zanat pisanja u rukama, a da li je za decu, da li je za odrasle, mislim da svi mi pisci imamo u sebi i jedan i drugi neki impuls, pa sad zavisi od toga kako se osjećamo ili možda šta nam je u tom trenutku veći fokus, da li neka knjiga. U stvari sve teme se mogu obraditi na način koji je primeren deci i na način malo žešći za nas odrasle, tako da su to uvek neke igre, kao kad nekad popijete soka, nekad popijete vino. Znači jedno i drugo svi konzumiramo. To sam već pomenula u jednom razgovoru sa Stefanom Tičmijem o tome koliko dečje knjige, na primer, Mali princ, koji je namenjen, jel te, za decu, i odrasli mogu da čitaju u različitim životnim dobima i shvate na jedan poseban i drugačiji način. Tako da, potpuno se slažem sa tobom u tom segmentu. Hajde da pomenemo najnoviju knjigu koja je izašla u februaru mesecu. Pitanje je Staško, ne Staško. Rekla bih, prvenstveno i primarno knjiga za decu, ali šta je u stvari pouka i o čemu govoriš o ovoj knjizi? Pa, bilo mi je zanimljivo, znaš kako, bar meni, ali ja mislim da je svim pisima tako, nekako ideš kroz život, ideš kroz dan i odjednom ti padne na pamet neka ideja ili vidiš nešto i vidiš tako neki oblak ili ne znam ni sama kako je došlo do ideje o Stašku, ali to je bila igra i rečimo ono kad je neko nestašan, onda je malo i neka poruka kad smo svoji, malo i tužno u stvari, jer kad se držimo nečeg svog ne znači da ćemo biti prihvaćeni ili da će nas razumeti drugi. I ono, plovimo svojim putem nekad i neko kaže, a ti si nestašan, a ti si naprosto Staško kome nešto ne daju da radi, a ti to želiš, tako da... I ima tu svega u pozadini priče, ali ovako kad se čita i predivne su ilustracije Vaneta Kosturanova, mog prijatelja i kolege iz Makedonije, i bila sam jako sretna kada je on pristao da je ilustruje ovu slikovnicu, tako da je to onako bilo ostreno zadovoljstvo. Prvenstveno svoje knjige pišeš na hrvatskom jeziku. Kako funkcioniše prevod i da li se tvoje knjige prevodi na srpski ili na možda neke druge jezike u našem regionu? Pa, knjige su mi, što me jako raduje, znači objavljuju se i u Makedoniji, objavljuju se i u Nemačkoj, nešto je objavljeno u Francuskoj, u Sloveniji. I to uvek rade profesionalni prevodioci. A što se tiče srpskog i hrvatskog, s obzirom da sam ja rođena u Beogradu i ovde odrasla, smatram da znam srpski jezik, kao što smatram da znam i hrvatski jezik, jer živim u Hrvatskoj već 30 godina. Međutim, tu se dešavaju već čudne stvari koje su sad dobro poznate i piscima u Srbiji, a mislim da su još poznati i piscima u Hrvatskoj. Jezici se menjaju. Ana, na čemu trenutno radiš? Šta uskoro možda možemo očekivati od tebe? Pa, ja inače vodim i različite festivale, tako da je trenutno u Hrvatskoj počeo festival Plovi, plovi knjiga, a ideja je da mi pisci, ilustratori dođemo na najmanja mesta gde postoje škola u kojima ima po troje đaka, koji nikad nisu doživjeli da im dođe neki umetnik,
Tako da stvarno širimo granice, a moram priznati da radim i na međunarodnim festivalima, jedan od njih je Pazi knjiga, tako da gostujemo i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Makedoniji, i to uglavnom gostuju grupe pisaca, onako miks jedan. Često sarađujem sa Jasminkom Petrović, Urošom Petrovićem, Dejanom Aleksićem, Dušanom Pavlićem, tako da je to jedna ekipica iz Srbije koja gostuje i na hrvatskim festivalima, a ja sam ovdje gostovala po bibliotekama, tako da je najlepše od svega što se dece tiče, ali i odraslih, je taj živi kontakt nas umetnika kad dođemo u sredinu određeno, onda nešto pročitamo, oni su pročitali, onda razgovaramo i to je mnogo lepo, naročito za decu, deca su gladna kontakta sa odraslima. A mi kao umetnici smo i deca i odrasli i dosta se i blesavimo i ne ocenjujemo decu kad dođemo u škole, tako da deca uživaju s nama. Zaista vrlo divna stvar koju radite i eto sada kada si pomenula koliko je bitno da negde, da li vas pisci ili prosto književnost dovedemo do ljudi kojima ona nije data i omogućena, ti također vodiš i Zoom radionice koje se toga tiču, dakle nekako ova digitalizacija je uspjela da doprinese i tome da evo i Bookmate servis dođe do velikog broja ljudi, da uvijek imamo različite knjige na jednom aparatu i da možemo da čitamo u bilo kom trenutku, a šta je ono zbog čega tebi digitalizacija pomaže? Toliko je važna i toliko je meni vredna da ja zaista nemam reći, naročito u ovoj situaciji korone. Dakle, kao prvo, znači kada škole rade online, mi pisci gostujemo preko, imamo online nastup. Znači nastavlja se, ne prekida se taj naš kontakt za koji sam rekla da je jako važan da imamo. Također i za odraslu publiku imamo online gostovanja, kad nije moguće uživo naravno gostovati, tako da se kontinuitet održava. Druga stvar, radim radionice kreativnog pisanja za odrasle. Sjajno je što se mogu prijaviti svi bilo dakle da jesu. Znači možete živjeti u Americi, u Beogradu, ne znam, u Ljubljani, doći na istu radionicu, upoznati ljude sa različitih strana svijeta i raditi na sebi, na tome da, ono što je zanimljivo, ljudi koji ne pišu misle da, aha, umetnici su neki drugi. Kao, ja sam tu da čitam, ja bi nešto voleo, ali nisam ja. Međutim, onda kad radimo te radionice pisanja, divno je vidjeti kako u očima sjaj, kad neko nešto napiše, kao, to sam ja napisao, pa ja mogu da pišem. Tako da je u današnje vreme kontakt preko kompjutera, rad na radionicama jako značajan i rekla bih još po mom iskustvu, to je neka vrsta čak i self-help literature, mislim rada i rada na sebi koji je jako bitan i na čemu u stvari svi u današnje vreme radimo i umjetnost apsolutno pomažu u tome da svako od nas otkrije nešto duboko u sebi za što misli oni da ne postoji. Dakle, kreativnost, neku snagu koju će upotrebiti ili da napiše nešto ili da zavoli nekog ili da se otvori prema nečemu novom, da otputuje negde, da bude hrabar. Ana, pa evo ove tvoje divne poruke prenete su putem Zooma, jer ovaj festival održavamo upravo na taj način, tako da upravo si lepa poruka, umetnost ne poznaju granice, hvala ti na ovom divnom razgovoru i želim ti sve najbolje u daljem stvaralaštvu. Hvala, ja se nadam da se vidimo i putem digitalnih platformi, a da se vidimo i uživo nekom prilikom. Također. I ja čitajte knjige, bez obzira gde su, na papiru ili na ekranu. Hvala ti, Ana, još jednom. Zdravo. Hvala.